Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, nova epizoda. I u novoj epizodi, zajedno sa mnom, čućete interesantne stvari iz života Srboljuba Ninkovića. Srbo, zdravo, dobro došao u naš podcast. Bolje vas našao oboje. Naravno, ti si sveta folklora, ali ajmo sada da ti nama opričaš tvoju folklornu priču i kako si ti ušao u svet folklora i ta tvoja folklorna porodica kako je napredovala? Ja sam rođen u Obrenovcu. Do tada je bilo porodilište u Obrenovcu. Mislim da sam jedna od zadnjih generacija dok se porodilište nije zatvorilo. Otac i majka su mi bili odlični igrači. I krenuo sam u školu Josip Pančić na Banovom brdu. 57. godine, tad smo se preselili na Banovo brdo, tata je kupio kuću da ne bi se putovalo, sestra i ja, da ne bi putovali u školu iz Obrenovca. I tada je u Josip Pančić školi bilo specijalno za sve. Bio je profesor muzičkog Dragoljub Šarković, čuveni kompozitor i aranžer, on je, na primjer, napravio muziku za Vranjansku svitu Branka Markovića. A on mi je bio razredni, predavao je muzičko. I onda si morao da se odlučiš gde ćeš, šta ćeš i kako ćeš, pošto morao sam pevam u horu i bila je jedna, zvali smo je Smeška, zato što se stasno smešila, profesorka, nastavnica koja je igrala u Krsmancu. I tu se napravi folklorni ansambl, folklorna grupa, nas 8 parova, gde sam ja kao najviši bio kolovođa, a tu je bio i jedan Bora Milošević, nažalost, koji nije igrao i u kolu. I tako sam krenuo. 7. i 8. razred sam tu igrao, folklor. Kad se završila osnovna škola, nema više igranja, šta ću da radim? Moj tata kaže, idi sine kod mojih trgovaca, pa što je on radio, tad se zvao Beogradski magazin. Radio je, kaže, idi kod mojih trgovaca, kaže, u polet. E, odem vam ja u polet, na audiciju i oni me ne prime. Neki iz kola je pravio audiciju. Okolo pričaju, pa što ovog dečka nisu uzeli kad je on dobar? A ovaj, pa kaže, pa preko ve, ovdje treba, mislim, pazi, veza za polet. I ja dignem ruke od folklora, pustim kosu, postanem roker, imao sam jednu komšinicu. Išli smo zajedno u Dom omladine, crni biseri, siluete i tako dalje. I sretnem Boru. Kaže, Srbo, šta radiš? Ja kažem, ništa. Gimnazija. Pa kaže, igra. Pa kažem, jok, vidiš kolika mi je kosa, nemam. Kaže, aj dođi u Cvetković. I ja odem u Cvetković u novembru mesecu, u decembru pređem u prvi ansambl. I u februaru mesecu dolaze iz Poleta, traže dvojicu, da im pomognu, idu na turneju u Bosnu i Hercegovinu i plaćaju. I sada nisu me primili, a sad igram za njih za novac nedelju dana. Tako sam počeo. Prvi umjetnički šef mi je bio Ečki, Milan Miladinović, čuveni igrač. Igrao je u onom armijskom ansamblu. Od njega sam mnogo naučio, bio je izvanredan igrač. Igrao se program Branka Markovića. Tu je posle došla Vera Ristić, pa je bio i ovaj Šule Đuričić, vodio je Radičević. Dosta su se menjali šefovi, ne znam zašto i kako. Došla je Olga Skovran, otišla je u penziju u kolu i došla je Olga Skovran i 6 mjeseci je radila. Pravila je igre, koreografiju iz Srema. Ja sam bio solista sa jednim Mađarem, zvao se Pišta. Nas dvojica smo igrali solo u tom Sremu. Hajde malo Todora, zaigramo Todora i tako dalje. I ona me tu učlani u udruženje folklorista, ona je akademik Kantonijević u Srpskoj akademiji nauka. Ja klinja se, pojavljujem ono tomu sve maturaći i pričaju o raznim stvarima, slušaš, učiš. Međutim, moja želja nije bila da igram u kolu kao profesionalac ili bilo šta. Posle 3,5 godina, onda mi je Skovranka dala mogućnost, izvinite što kažem Skovranka, umesto veliko poštovanje Olgi Skovran,
da pokažem da li znam da vodim ansamble i dala mi je taj stručni odbor za narodne igre Beogradskog saveza kulturno-umetničkih društava, dali su mi da vodim prvu Iskru Bariću. A ja sam vodio 69. godine SLET. Šta se dešava 69. godine? Završavam fakultet, gimnaziju, ali tada mi je razredni bio profa fizičkog i rekao mi je, ako ćeš da ideš na turneju, imaš da trčeš 1000 metara jer nemamo srednje pruge. Moja 13. gimnazija je bila tada vrlo, vrlo poznata po sportu, jer tu bio Nenad Stekić, tu je bio Džaja, šta ja znam, imali smo strašnu atletsku ekipu, bili smo triput prvaci stare Jugoslavije. Šta se dešava? 25. maja Kup Srbije za srednje školce. I ja istrčavam 1000 metara, stižem treći, profa jedan me stavlja u taksi, odlazim na autobus u stanicu, hvatam autobus, stižem u Beogradu 7:20, hvatam taksi i oblačim šumadijsku nošnju. I onaj me taksista gleda, kaže, čiko, čiko. Kažem, igram na sletu, znate, moram da stignem. I on od dole od Zvečanske stigne, ne mogu, kaže, dalje. Ja onako obučen, kad ono ispred stadiona je na Kampanjole, ja preko Kampanjola gore, preko ograde, kad ono kordon policije, kordon vojske, gdje ćeš, mali? Ja kažem, joj, znate, ja igram na sletu, oni zovu Motorolom Belije. Bosićić je pravio, Milan Bosićić je pravio koreografiju. Puštajte ga unutra i počeo da psuje. Upropasti nam sled. Ono bilo 15:08, cijela slika nameštena. Ali da te prekinem samo. Kaži gledaocima, sled je vezan za šta? Sled za dan mladosti u čast rođendana Josipa Broza Tita. I sad ja, onako u kostimu, cijela slika na stadionu, ja utrčavam i ono aplauz, pošto je stadion bio pun. E, tako sam ja upoznao iz Krsmanca ljude koji su mu ubeđivali da dođem u Krsmanović. I kada je bilo već da mi se ne sviđa u Cvetkoviću uopšte, odem ja, prosto mi jedan brana je Ž, on je bio pilot posle u JAT-u i po svetu, rekao, ma dođi ti kod nas. I ja odem, tada je Krsmanović bio indeks potopljen i u elektrotehničkoj školi su u sali probali. Ja dolazim, Brana kaže, sačekaj, Branko uvek kasni. Ja sačekam, ono 8:10, ulazi maestro, ja kažem, dobro večer, on, dobro večer. Ja bih hteo da igram u Krsmanicu. Ali ja ne bih hteo, kaže, izvinite, molim vas. Kaže, ne, šalio sam se. Kaže, si ponovo stari za probu? Ja kažem, jesam. Presvuci se. Sada Cale, koji je Cale, asistent u Krsmanoviću to vreme, drži probu. On prekine, stavi mu sred kruga i kaže, ovaj dečko se zove Srba. Znao mi je ime i je gledao koncert Cvetkovića u Kolarcu. On je do sad igrao u Cvetkoviću, sad je naš član, nadam se da ćete ga pozdraviti. I oni su i aplauz, tak, tak, tak. I ja stanem da igram, a nikad to zagrevanje nisam igrao. I on prekine, stop. Vidite ovog dečka, šta sam pogrešio, šta sam uradio u životu, kako on uživa u igri, smeje se, vi nikad nećete, zakupa me na prvoj probi. Završi se zagrevanje, kaže, šta si igrao solo? Ja kažem, pa igrao sam Rugova. Rugova na mesto, skloni se. Pa, ništa te nisam pitao. Šta si dalje Ero? Solista, skloni se, stani. Tako da sam na prvoj probi u Krsmancu zaigrao Rugovo i Ero solo. Posle 10 dana, sam već imao koncert, igrao solo Ero. Sa maestrom sam imao izvanredan odnos. Posle određenog vremena mi je pružio šansu da budem i njegov asistent. A umeđu vremenu svega ovoga, sam 72. godine na festivalu u Beogradu sa prvom Iskrom Barić izašao i Skovran, Olga Skovran je bila predsjednik žirija. Postavio sam igre iz Šumadije i igre iz Srema. Pošto je Olga Skovran sve igre iz Srema koje su postojali u Sestrama Janković, sve što je znala, 6 meseci nas učila i napravila određenu koreografiju koja je normalno nije ono što sam ja radio. I dobijem prvu nagradu za Srem, drugu nagradu za Šumadiju, kao klinja od 22 godina, Desa Đorđević dobija treću nagradu.
Tako sam počeo kao koreograf. Onda su se ređale razne stvari. Imao sam druga koji je bio maneken i kaže, Srbo, Aca Joksimović, čuveni naš, kaže, dosadili su me ovi iz baleta što rade sve i svašta, hoćeš, imamo igračku modnu reviju, hoćeš da uradiš. Kažem, hoću, ali na grčku muziku. Ok. I dobijem, muzika je trajala 54 minuta, 27 izlaza po 2 minuta. To je sa manekenima koji u životu nisu igrali, su morali da nauče. I sad dolazi Aca Joksimović i seda, probali smo u ovaj domu braća Baruh tamo. I on sedi i ja kažem tom mom drugu, Benji, kažem, pa ili ima neku primedbu da kažem. Kaže, si ti normalan bre, šta je tebi, znaš šta on sad radi? Pa kaže, nemam pojma. Kaže, pa ti si mu inspiracija, menjam kreacije prema tome šta si uradio. E, ta je modna revija išla po svetu. To je bila reprezentacija jugoslovenske mode u kožni modeli iz čuvenog kožarskog kombinata Visoko. To je koža bila kao svila. To je neviđeno kakvi su. I zadnji izlazak gde su balske haljine i momci obučeni svečano su igrali na bis. Možeš misliti u Parizu, Teheranu, Bratislavi i tako dalje. Manekeni igraju na bis. Zatim sam ostavio prvu Iskru Bariću, samo sam bio u Krsmanicu, nisam vodio nijedan ansambl. I Beli Bosićić kaže, ej, treba mi 12 parova, snimamo film Ciganin Baron. Ja kažem, ok, Beli, nema problema, nađem ja 12 parova. Kad ono posle prvog dana kaže, slušaj, pravi koreografiju, ja odo u Berlin snimam, pošto je on tada snimao one istočno-nemačke westerne, Vinetua i tako dalje, pošto je bio onaj baš kao pravi traper, tako izgledao. Ja ti to uradim i tad mi je taj reditelj rekao, momak, meni se sviđa kako ti radiš, ja bih htio da ti ukažem životnu šansu, evo snimam sljedeći film na Haitiju, radi se o tome i tome, nema pričanja, sve u pokretu i tako dalje. Ali je bio problem za mene, januar mjesec je ja trebalo da apsolviram. Sad je bilo pitanje, da li ja da apsolviram ili da odem na Haiti. Ako ne apsolviram, izgubi ja fakultet. I dolazi pomoćnik reditelja po mene da idem u Frankfurt da snimam muziku. Ja sam rekao, ne, hvala. Ja odustajem od toga. I nisam otišao, nisam se pokajao, sam završio fakultet koji mi je prodržio pokraj ove moje igračke karijere i koreografske izuzetne mogućnosti. Da upoznam sve, da upoznam vrlo bitne ljude, važne ljude po celom svetu i tako dalje. Onda sam 75. postao drugi asistent Branku Markoviću i vodio prvo treći, pa drugi ansambl i tako dalje. Tako smo cijeli ja išli na sve. Pomenuo si maestra Branka Markovića. Svi negde znamo kakva dela je on pravio i kako izgledao taj Krsmanac kad je izvodio njegove numere. I pomenuo si da si mu asistent bilo. Kako je bilo sarađivati s njim? Kako je bilo na putu sa njim? Kako je bilo pripremati koncerte? Fenomenalno. Evo, rekao sam sitnice kakav je bio prema ljudima koje ja nikad nisam imao alternaciju. Ja sam solista i moram da vodim računa. Maestro nikad nije pravio alternaciju za mene. Imao si, znači, odgovornost veliku. Tako je bilo. A kakav je bio na probi, njegov pokret, sam ti pokaže šta treba da radiš. Njegovo objašnjenje, on nikad nije igrao ispred nas. On je rečima nam pričao šta treba da radimo. Bio mi je najbolji, kako da kažem, savjetnik na turnejama. Kroz njegove pokrete i njegove želje sam sebe iškolovao da radim koreografije, a da ne liče ni na koga, nego po mojoj ideji. A za to je još jedan čovjek izuzetno zaslužan. A to je moj profesor muzičkog iz osnovne škole Dragoljub Šarković. Jer kod njega nije bilo pio ni rim, ali ni im, nego morali smo da znamo sve oblike klasične muzike, morali smo solfeđo da čitamo i kako je radio. Pusti nam klasičnu muziku, ploču i kaže, e sad pišite šta zamišljate. E tako je moj kliker za slike počeo da se razvija. I tako je krenulo sa koreografijama. To mi je mnogo pomoglo, jer razmišljajući o muzici,
a ne o šablonima, doživljavaš i muziku i praviš sliku na sceni. Da, veliki broj koreografskih dela je iza tebe, imaš koreografije koje su i na repertoaru ansambla Kolo i mnogo u folklornim ansamblima širom Srbije i dijaspore. Da, ima toga, ali ima još jedna interesantnost, to je što mi je omogućilo da shvatim šta je pozorište. Opet davne, 74. godine, te kad nisam otišao, jedan momak koji je igrao kod mene, 75. kažem, u trećem ansamblu u Krsmancu, kaže, u ateljevu 212 se pravi avangardna predstava, traže neko ko zna folklor, pošto je ovaj okovani Prometej Eskila prebečen u naš ambijent, gde je igra osnova, hoćeš da dođeš, da se dogovoriš, da vidiš da li možeš. I ja odem, a to je bila generacija Branka Kockice, njegove supruge, ona je Cace pokojne Aleksić, ona je režirala, Pere Božovića, Lazer Istovskog, Svetlane Knežević. Ja odem tamo i 6 meseci sam od 8 ujutru do 6 popodne provodio u pozorištu i učio šta je pozorište. Shvatao šta je crna pozorišna kutija, iz čega nešto treba da dopire do tebe. Svako pitanje zašto ima svoje zato. Ne veštak, nego mora da se rodi nešto da bi to bilo. I zato smatram da se moje koreografije razlikuju od drugih i zato moj zadnji ciklus, a taj zadnji znači već jedno 30 godina, su koreografije sa pričom. A zašto sam to počeo da radim? Pa davnih godina bio je koncert amateri protiv profesionalaca u Sava centru. Igrao je Krsmanac, Jarac, ne znam koji je treći ansambl bio, zaboravio sam, prvi deo i drugi deo je Kolo bilo. I kad se završio koncert, pošto je to bio koncert za visoki, ne znam, neki sastanak bio u Beogradu i tako dalje, visoki diplomatski kor i tako dalje, a pošto pričam engleski, čujem kako kažu, da, u redu je, sve oni lepo igraju, sve, ali jedino što sam razumeo, to je onaj ustanak i one igre Ciganski iz Vojvodine. Znači, starac traži da se razume, da razume šta treba da bude, šta donosiš na scenu. A to mi je pomogao Atelje 212 mnogo. To je ta grupa i vrlo interesantno, posle 25 godina od postavke, srećem Peru Božovića na skijanju u onom domu Rtanj na Kopalniku. To je 25 godina je prošlo. Pera Božović sedi za šankom. Gde si, profesore? Setio me se. I znači da su nešto naučili od mene. I vrlo mi je drago što sam to radio. I jednostavno mislim da taj moj, tako da kažem, razvoj kao koreografa je mnogo uticao, mnogo imao uticaja od mog profesora, od maestra, od pozorišta, jer sam radio i u Narodnom pozorištu, taj film i modna revije i televizija, da ne pričam televizija i već ono, to je zanatski posao, puste muziku, 6 parova ide, tak, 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 za 3 minuta skopiš, igraju, znaju korake, iz kog kadra se snima, nema, iz kog ugla se snima, nije bitno, tako da sam, zahvaljujući tom, u mom iskustvu počeo scenu da shvatam na drugi način. Potpuno drugi način. Jer splet igara, to nije ništa. To sam radio kao klinja. Znači, igra iz Šumadije, igra iz Srema. A posle toga je nastalo ono što je bilo drugo i što krasi moj ansambl Miku Mitrovićarca. Potpuno je drugačiji i što Kolo igra 3 koreografije. Vladičin Han, to je posle Ruške, Noć u Mehaniji i Pod kosmajem Prula svira, znači potpuno drugačije tematski od svega onoga što se vidi. Da se vratimo malo na igračku karijeru. Pomenuo si maestra Branka Markovića. Ja verujem da folklorni svet koji trenutno igra i koji je igrao i koji je čuo za Branu Markovića, a nije imao priliku da ga upozna lično niti da vidi kako radi. Kako je bilo na tim njegovim probama? Kako je on radio probu? Dalje je u stvari insistirao na disciplini i negde kakva je atmosfera bila? On je prvo bio gospodin čovek. On je imao svoj stav, imao je odnos, poštovao je svakog,
i tražio je da bude poštovan. Probe, kako kad? Probe su umjele da budu izuzetno teške kad smo radili nove stvari sa celim ansamblom. Jer jedino što je novo napravio za program, kao program, on je napravio svoj program od 2 sata i rekao ja ne želim ništa novo više da menjam, ovo je moj dvočasovni program, mislim da ovakav kakav je sasvim u redu i on je taj koji je uveo da se ansambli takmiče sa satom programa, ne sa jednom koreografijom, da se vidi šta je ansambl, ne za 6-7-10 minuta, nego sa satom programa i da maksimalno je tada bilo moguće samo 10% međutačka, znači jedna međutačka u sat programu. Svojim stavom, svojim pokretom, shvatao si šta želi. A retko kad je on uvežbavao ansambl. On kaže, uradite to i to, ovaj ovo igra, ovo i ovo igra, doviđenja. Kad je pravio nove stvari sa velikom masom, znači to je bilo po 300-400 igrača, bilo je izuzetno naporno, po 4-5 sati, on je sve vreme bio koncentrisan, nijednog trenutka nije tražio pauzu, nijednog trenutka nije tražio čašu vode ili bilo šta, on je bio predan svom poslu. Nervirala ga je nedisciplina, jer obično ljudi popusti kočnica posle dužeg vremena, kad počnu da pričaju, on nije vikao, imao je pištalj koji u nju je duvao i onda se utišaju. I tačno je znao da iz igrača izvuče maksimum kvaliteta koji taj igrač poseduje. Ono što je bitno, znao je da svakom igraču nađe pravo mesto. E, kad je tako, onda ansambl izgleda dobro. Da, što je veoma bitno za izgled. To je najbitnije. To je najbitnije. Mnogi greše u tome, ali treba znati. Treba znati raditi da bi ti sve bilo kako treba. Tako da je maestro stvarno bio izvanredan i kao čovek, i kao stručnjak, i kao koreograf. Svi misle da je on uveo balet u folklor. Nije tačno. On je naše pokrete samo priveo sceni. Jer svi koji kažu, kad izvedu, znate kako, znaš, ono deli se kao bliže izvoru i to je glupost. Čim si izašao na scenu, to više nije izvor. Nemoj da se lažemo. Tako su selu nikad nije igralo, niti su zadovoljeni principi igranja. Gde se igra, zašto se igra, i tako dalje. Nego pravimo sad koreografije, zašto pojma nemam, što pojma nemam, i tako dalje. Neki pokušavaju nešto da urade, ali mislim da je to dosta diletantizma, jer jednostavno nemaju škole. Ima nešto, neko nešto uradi uspešno, ali vrlo malo. Vrlo malo, jer na njihovu nesreću nisu imali gde da nauče. Gde da nauče. I maestro je u svoje nove koreografije, stare ne znam kako je pravio, znam, jer sam jednu varijantu igrao u Cvetkoviću, koja je bila, pokreti su bili bliže narodnim pokretima. Dok je u Krsmanoviću bilo već scenski nadgrađeni pokreti. Onda je određene koreografije uobličavao do samog kraja da bi dobio onaj oblik koji je najkvalitetniji. Naprimjer, Banat je trajao 15-16 minuta, skraćen je na 10-11 minuta. Vranje, koje sam igrao u Cvetkoviću, isto je trajalo jedno 12 minuta, sad to kraje 6-7 minuta i tako dalje, i mnogo efektnije i bolje. Vlaške je skraćivao, Šumadio je određene detalje menjao, Rugovo je skratio, Rugovsku svitu je skratio, Makedonsko oro je skratio, i ali nije skratio ono što je bilo, a to je skokovi na kolena. I sjećam se te 77. godine, bili smo 3 mjeseca u Americi i 3 mjeseca u Meksiku. I koncerti preko leta, pošto je bilo ovo da prima, pa ovo u Beogradu, pa od septembra Meksiku. Ja sam te godine skočio 1000 puta na kolena i nikad se povredio nisam. Nikad se povredio nisam, jer tehnika je
kako baciš mačku pa se dočeka na četiri noge, znači razmišljaj šta i kako. I zato sam sa maestrom imao vrlo dobar odnos, jer sam vodio računa da nijedan koncert, to je on strašno cenio, kažem vam, nisam imao alternaciju. A kad sam bio u vojsci, normalno da sam imao. Kad sam bio bolestan, tada je neko morao da igra. Ali ono što je bilo, sa tih prvih proba, posle su mi rekli, mi smo te zamrzeli. Pa što? Kaže, pa svi smo računali, ja ću odigram to solo, ja ću donio to, a ovaj dođe, kaže, pokupim vam sve. Imao je osjećaj, imao je maestro osjećaj da te vaspita. Da nauči da budeš gospodin čovjek, da naučiš kako se ponašaš, gde se ponašaš i gde ti je mesto. Da ne ulećeš u razgovor kad se negde vodi, da sačekaš svoje vreme pa da se obratiš, a ne, sve sa svojim stavom je donosio to da shvatiš šta znači biti, iako kod kuće imaš lepo vaspitanje, ali da imaš ono nadgrađeno vaspitanje, da znaš kako se ponašaš i kad je koncert u Sivu za princa Charlesa ili za, šta ja znam, da ne nabrajam za koga sve, da znaš kako stojiš, gde ti je mesto, da znaš kad si u ambasadi, gde ti je mesto, da znaš kad si na drugim prijemima, kako se ponašaš u avionu, kako se ponašaš svuda, kako se ponašaš na koncertima i tako dalje. Sami smo se zagrevali pred koncert, on je samo dolazio, pozdravio nas, poželeo nam sreću i uvek na kraju koncerta nam čestitao na onome što smo radili, ocenio je naš rad. Pomenuo si velike turneje, mislim velike, dugo su trajale, tri mjeseca. Šta ima interesantno vezano za te turneje? Verujem da se prepričava i dan danas kad se okupite. Pa kad bi pričao dogodovštine šta su bile, pa to je bilo sve pa, svašta. Jedan mali deo. Jedan mali deo, na primjer, uđemo u WC i lavaboji bez slavine. Kad ja pogledam dole na podu, ovako jedna malicko dugmence, stanem ja, voda poteče. I dođe momak pokraj mene i kaže, pa kako se ovdje pušta voda? Ja kažem, evo, čukneš ovako tri puta i pritisnem, kod njega poteče. I on čukne tri puta, ja pritisnem, ja sklonim nogu, on čukne, ja pritisnem, ono poteče. Ja sklonim nogu, kaže, vidi, pokvarilo se. Izvini, koja je to godina? Za koje vreme pričam? 81. A prva je bila Amerika 77. 77. je bilo tri mjeseca Amerike i Kanade od januara do aprila, a onda je od septembra do decembra bio Meksiko i Gvatemala. A onda je sljedeća velika turneja za mene je bila 81. i onda sam prekinuo da igram. Rekao sam, maestro, ja osnovao sam termoelektranu Nikola Tesla, vodio sam jarac, ovdje bio asistent i još i solist i tako dalje. Ja kažem, maestro, ja bi da prekinem. A on kaže, ja ću da kažem kad ćeš ti da prekineš. Tada sam imao 31 godinu, ja ću ti kažem kad ćeš ti da prekineš, a ne ti. Znači, takav je bio. Takav je bio, izvanredan je bio, poštovao je. Izvini, samo moment. Kako je publika ta koja ste izvodili koncerte na turnejama? Rekao si Amerika, Meksiko, to je negde daleko, znači drugi kontinent, druga strana sveta. Kako su oni reagovali na te igre koje vi donosite iz Srbije? Jugoslavije, ja se izvinjavam jer je tad bila Jugoslavija. Mi smo tada bili nacionalni i folklorni valet Jugoslavije. Kako je bilo? Pa one najinteresantnije detalje za one gledalce koji gledaju. Pa evo ovako, ja izađem iz sale posle koncerta i 200 ljudi oko mene traži autograme. Dolaziš u salu i gledaš otego se red, jedno 100 metara, svi čekaju karte. U kojim salama ste igrali? U najvećim salama sveta. Igrao sam u Carnegie Hallu, u Kennedy centru, u Wrightovoj, u Phoenixu, dole u Tempe, u Arizoni. To su najveće sale u Americi, Parijskoj operi, Balšom teatru, Teatro Nacional des Bellas Artes, šta mogu da se setim ovako na brzaka. To je, i mislim, evo jedan interesantan detalj. Ja sam tada imao devojku Krsmanoviću i završava se koncert. Imali smo isto vreme, mi i moj sev smo imali u isto vreme u Mexico City. Jedan primer. Moj sev članovi su imali tada dnevnicu za hranu $11,
a mi smo imali 21 dolar. Uporedi. Završava se koncert, ja dan danas se sjećam tog, Teatro Nacional de Bellas Artes i bila je, to ću da ispričam posle, a ovo je bila neka velika sala gdje se održavale olimpijske igre. Ja izlazim iz sale i zaustavlja se Chevrolet sa pet ženskih unutra i kaže, ajde s nama. E tako je bilo. Ili, na primjer, u Americi završi se koncert, dolazi najbogatiji čovjek grada i kaže, gospodo, moj dom je sada vaš, otpustio sam sve, 7 limoa čeka, velikih onih limazina, sedite, idite po kući, radite što hoćete, uživajte kako hoćete. Na sljedećem koncertu dolazi gradonačelnik i kaže, hvala na koncertu, najviđenije dame našeg grada su za vas spremile večeru i razmeću se sufite i one u, da ne kažem, dijamantima i sve, naređali i kaže, ja sam ovo kuvala, hoćete da probate. Znači, one su, ne kuvarice, one su probate. Takav je odnos. Ili u Meksiko situ prilazi mi suprug, njih dvoje, kaže, izvinite, nama bi bila čast da večeramo s vama. Znači, zahvaljujući folkloru... Zahvaljujući folkloru sam doživeo mnogo divnih stvari, a i sebe iškolovao, jer kad sam počeo da radim za Nemce kao nadzorni organ montaže hemijskih postrojenja i fabrika u trećim zemljama, to mi je mnogo pomoglo. Upravo sam htjela to da te pitam. Koliko ti je folklor pomogao u tvom poslovnom životu i u privatnom, naravno? Mnogo mi je pomogao. Nisam lutao ulicama, nisam se opijao, nisam pušio. Vodio sam jedan zdrav, lep život, zdravo što bi svima ovima što sad izbjegavaju preporučio. Prvo, heterogena sredina, uvek je vedro i veselo, uvek su srodne duše s tobom, uvek je muzika, pesma, igra. Obiđaš kao student ili kao srednjoškolac, obiđaš ono što kasnije kao zaposlen ne možeš, jer ne vodiš računa ni gdje je smještaj, ni šta ćeš da jedeš, ni kako ćeš da se prevezeš. Sve ti je obezbeđeno, ti samo dođeš i igraš i uživaš. I pokazuješ kako je lepa naša zemlja i kako su lepe naše igre. To je velika razlika od svega ovo što sam radio za Nemce. Šta je bilo? Ovo što kažem, vaspitanje. Jedna stvar je domaće vaspitanje i ono što iz kuće poneseš. Druga stvar je ovo što sam rekao, što kroz život sa folklorom stekneš. Tada sam bio inženjer u Prvoj Iskri, Barić, i dođe jedan čovjek da kupuje neke tamo ventile u Prvoj Iskri. Ja sam bio kontakt čovjek za inženjer za strance. I kaže, hoće, diš sa mnom, kaže, u Kinu, imam posao 5 mjeseci, hidrogenizacija ricinusovog ulja, ako za 5 mjeseci imaš toliko i toliko novca i bonus za to ako završimo ranije. Ja odem tamo sa njima, vidim da nema pojma, kažem, idi ti u Nemačku kod žene, vidim da te stalo vuče, ostanem ja sam i umjesto za 5 mjeseci završim fabriku za 3 mjeseca. Nemci se krstili, koja to budala umjesto duže ima pare, završio za 3 mjeseca ono što je. E, kad sam to uradio, onda me generalni direktor pozvao, to je sekretarica zove, i kaže, Mr. Ninković, direktor hoće s vama da razgovara, neki doktor Ranger Mayer, isto jedna persona neviđena, kaže, da li biste vi direktno radili za nas? Ne preko posrednika. Hoću, kao freelancer. Kaže, da li želite to i to? Ja kažem, da, kako da ne. Koliko su bili korektni? Kaže, koliko vam je po satu? Kažem, ja pojma nemam. Pojma nemam. Kaže, ovoliko vam dajem. Toliko je takav je odnos bio da sam sve poslovne ugovore, sve ugovore, video da su strašno korektni bili, da tačno ono što mi je sledalo. Nisam bio gastarbajter za nekih 10-20 maraka ili posle evra, nego sam imao tačno onoliko koliko inženjer zaslužuje. A to je sve zato što sam znao kako treba da se ponašaš u bilo kojoj sredini. Nisam ja jedan, ima nas dosta iz Krsmanca i iz drugih koji su u životu uspeli. Folklor, uopšte bavljenje amaterizmom, mnogo znači. Kultivacija pokreta, shvatanje umjetnosti, odbacivanje šunda. Naprimjer, odeš u New York sa Krsmancem, ideš u Metropolitan operu, gledaš tamo turubadura, ne znam nija šta i tako dalje.
Tako da je bilo mnogo toga što dozvoliš sebi što kasnije ne možeš. I stvarno za moje vreme u Krsmancu dok je maestro bio, moj život se na drugačiji način počeo da odvija. Otac i majka su obožavam, to su mi svi, sve i ja, ali s maestrom sam imao izuzetno korektan i dobar odnos. On me naučio, kad sam trebao počnem da radim sa djecom, kako stoji ruka, kako želi ovo, kako želi ono, kako stoji telo, kako se drži za pojas, kako se diže noga i tako dalje, tako dalje. Da li ti se desilo, na primjer, pred koncert ili pred probu, da si neraspoložen, da ti jednostavno nije do igre, ali kad se uhvatiš u taj polukrug, kad se uhvatiš sa kolegama, sa igračima ili na koncertu, spremaš se za koncert, ali ti se baš i ne igra, kad izađeš na tu scenu i kad krene oni prvi taktovi, da ti ono, otvori se svet i da ti raspoloženje mnogo bolje bude. Ja sam igru shvatao kao zadovoljstvo. Ja sam na probu išao sa zadovoljstvom. Nije mi bila potrebna motivacija. Koncert sam strašno se psihički pripremao, jer kvalitet koncerta je zavisi od mene. Kad igraš ero, rugovo, komicke. Velika odgovornost. Ero, rugovo, oro, komicke. To je, boli glava od odgovornosti. Ja sebi nisam smeo da dozvolim da noć ubančim i morao sam da vodim računa koliko unesem hrane da bi mogao svaki koncert da održim. Jer od mene, svi gledaju mene. Ansambl je slika od pozadi koja se šeta iza mene, a svi gledaju solistu šta radi. Ja ne smem da omanem. I jeste bilo teško, ali je bilo za mene zadovoljstvo. Zadovoljstvo mi je bilo da eto imam takvu neku ulogu u Krsmanoviću kao igrač solista. Prestao si da igraš i posvetio si se pedagoškom radu. Yes. I pre toga sam 79. godine me jedan, nažalost, i on je preminuo, Žikica Vukosavljević, koji je bio kod mene igrao u prvu Iskri u Bariču, zove i kaže, ej, sad osnivamo folklor na termoelektrani, hoćeš da dođeš. Nešto smo pokušali, ali ne ide. I ja odem i trebalo je da idu na profi turneju u Francusku mjesec dana. Morao sam da napravim program od sat i pol. Napravio sam, evo, termoelektrana i danas postoji na tim koreografijama, imaju nešto drugo, ali program se pretežno bazira na mojim koreografijama. I to mi je bio drugi ansambl gdje sam ja kao bio umetnički šef. A njih sam napustio zbog Mike Mitrovića, jer Mika Mitrović je bio ansambl u usponu i nešto su se pokarabasili sa tadašnjim umetničkim šefovima i pozvali me da ti hoćeš. Ja kažem, jeste raščistili sa njima? Jesu, oni su nam zabranili da sve igramo što je njihovo. Ok, i to isto bio izazov veliki, jer to bio decembar mjeseca, u martu su išli i oni na profesionalnu turneju u Holandiju. I došao sam bukvalno na tri koreografije. Igre Pešterske Visoravni, Srpske igre Sarajevskog polja i igre iz Pirota. To su tri igre. E, ostatak je trebalo da napravim januar i februar sat i po programa. I tad sam pozvao mog pokojnog kuma, Savu Vučkovića sa Cetinja, koji je bio solista u Krsmanoviću pre mene. I došao Savo, ja ga zvao da postavi boku, igre Boke Kotorske. I Savo došao, kaže, oli ti od ovog da napraviš ansambl? Ja kažem, što teški te nam i očekuju. Baš te podržao. Baš me, a to su bili početnici, ali su toliko volje imali, toliko su želje imali. Iako nisu bili talentovani, ali su to, da me neko ne pogrešno shvati, studenti medicine, koji imaju malo IQ malo veći, koji su stvarno upornošću toliko radili da su postali vrh onaj što jeste, ne znam koliko je poznato. Mika Mitrović je jedini ansambl koji je osvojio prvo mjesto na Evropskom festivalu akademskih kulturno-umjetničkih društava. Jedini, pre nas su bili drugi
i iz Beograda i iz Zagreba i jedini ansambl amaterski koji je igrao sa profesionalcima na Dubrovačkim letnjim igrama. Pričamo Mika Mitrović Jarac iz Beograda. Društvo medicinskog fakulteta koje vodimo od 81. godine, evo do sad. Bio mi je izazov, uvijek sam imao odrešene ruke da radim šta hoću i kako hoću i nadam se da je to urodilo plodom. Pomenuo si koreografije i inspiraciju i vezu sa pozorištem. Sarađivao si sa rediteljima kada si pravio koreografije? Ne. Te koreografije za program nisam radio sa rediteljima, radim samo sa demonstratorima i sa muzičkim saradnikom. Prvo upoznam kraj, šta i kako, kad me nešto zaintrigira, pročitam, načitam, obiđem to i na osnovu toga pravim koreografiju. Nikad nemam ideju kako će se koreografija razviti do kraja. Znam šta bih hteo da donesem, i onda, slušajući muziku, samo se rađa. Ti šabloni koreografski, to je za mene besmislica. Ne znam kako rekoše se to zove, koreografske oblici, tako nešto. Kakav koreografski oblik? Zato mi se ismučilo žiriranje. Gledam stalno jedno te isto. Sve koreografije počinju pesmom. Da li jedamo? Ja sam rekao, ja ću takve koreografije napraviti 40 za dan. Ovdje jedna počne peva, ovdje drugi, ovdje jedan počne. 40 kombinacija, jedno, dvoje, troje, mešovito, tak, tak. Neki glupi mizansi pročetaju se u pevanju, koji nema nikakvog smisla. Tri igre, prekid nad pevavanjem momaka i devojaka, dve igre, car, gotovo. Šta je to? Težak veštak. Jedno vreme im je bio model, dve dijagonale se okreću, onda četiri dijagonale se okreću na sceni. I tako dalje. Jedno drugo preslikavaju. Kako igra? To je konfekcija, ja to zovem 45. To rade deca koje ne znaju šta je scena i šta je umetnost. Ja znam, veruj mi, da ne znaju ni kako se zovu delovi scene. Bio sam prisutan na jednom mestu kad je jedna osoba žirirala, kao onako sam vam interesovao šta se igra i došao da gledam, i ta osoba kaže, znate, vama sa strane scene fale kulise. Pa ona ne zna da se zavesa zove sufita. Ona ili on, nema veze. Tolika, kako se zove zadnja, ja ih kažem, znate kako se zove zadnja zavesa? Ne znam. Kako se zove ovaj otpor? Oni se bave scenskom umjetnošću, ne znaju kako se delovi scene zovu. Oni ne znaju šta je cug, šta je ulica, šta je fon, šta je rikvan, šta je horizont, šta je top ili spot i tako. Nemaju pojma. Znači, nedostaje nam edukacije što se tiče... Nedostaje nam strašno edukacija, nam nedostaje. Nedostaje mi strašno edukacija, nedostaje im strašno i meni dalje, jer smatram da onog trenutka kad napravim lošu koreografiju, ja nisam dobar koreograf. Zato stalno moraš da se dokazuješ kao u igri. Ono što smo igrali, draga napre, to je iza nas. To je negde u sećanju, možda na nekom snimku, ili se neko seća, to je prošlost. Ali prvi put kad zaigraš na sceni i pogrešiš, znači ne znaš, nemoj smatrati, nikad nisam za sebe smatrao da sam veliki igrač. Nikad. Jezda je Olga Skovron rekla, da mi je ovakav igrač u kolu. Ja nisam hteo. Tri put su me zvali da budem direktor kola, ja sam odbijao. Zašto? Zato što kolo nije ono što bi ja hteo. Kolo mora da bude ono što amater ne može. U moje vreme kad sam igrao, Krasmanović je bio izvanredan. Svuda je išao kao reprezentacija. Treba voleti, igrati i ne biti ni sujetan, ni ubeđen da si neko i nešto. Budi običan i dokaži se da si neko i nešto. To što si uradio ranije, davno prošlo vreme. Davno prošlo vreme. I kad vidim ove veterane koji kao igraju, kao što igraju, meni se smuči. To je karikatura od onog što su nekad bili. Zar im je to potrebno? Pa njihovo igračko vreme je prošlo, Dragana. Šta će on ili ona ponovo na sceni sa 30 kila više? Ali nešto srce ih vuče, ja bih rekao. Pa neko igraju na zabavi, a ne na sceni. Svi oni rade. Svi oni rade. Razlika između društava sada i ranije je velika. Ranije si imao dotacije, sa društva nemaju ništa. Zašto svi kad idu na te koncerte, koliko njih ide 20, ne odvoji tih 5.000 i da 100.000 samo da on ima koncert. Ne mogu da vam sami oplate autobus. Moraju da mole, traže, da će općina da i neće. Zašto? Zašto? A onda možemo na drugačkoj večeri da se zezamo
To za mene izgleda grotesno. Kad pogledam ženu koja ima 30 kila više i hoće da igra čoček, pa daj, nemoj da me... Razumeš? Ili on koji je pustio stomak do zemlje, hoće nešto da zaigra i jezik mu ispada. Pa tvoje vreme sam si sebe degradirao. Sam pokazuješ da više to ne možeš da igraš. Šta će ti to? Šta će ti to? I sad je, napravili su te susrete veterana, napravili su biznis oko toga. A svi izvođači ga stavili, redko ko može da održi koncert. Više sale ne možeš da zakupiš. Karta je mala. Jel' tako? Autobus, gde je obrok? Nijedan organizator nije kao u vreme socijalizma mogao je da ti pokrije sve. Nema toga više. Upravo sam htjela da pitam to za ta putovanja. Ono vreme, vreme Jugoslavije i recimo sada, pošto si još uvek aktivan i radiš sa folklornim ansamblom. Pa u moje vreme dok sam igrao nismo učestvovali u plaćanju putnih troškova uopšte. Uvek nam je sve bilo pokriveno. Kako se sećam, još iz Cvetkovića, sistem je bio, taj CIOP, organizacija, je. Do njihove granice sam plaćaš autobus. Od njihove granice za svakog člana plaćali su druga klasa brzog voza od granice do njihovog mesta. I bilo je između 3 i 5 dolara džeparac. E onda su se pojavili ansambli koji su, iako nemaju kvaliteta, hteli da putuju, pristajali na sve. Tako da su organizatori festivala u inostranstvu, šta nas briga kad možemo da dobijemo to jeftinije. Velika je razlika, međutim, kako momci i devojke skupe novac, specijalno studenti, meni je izuzetno teško, jer radi u ansamblu koji je pretežno, čiji su članovi pretežno deca iz unutrašnjosti, znači im roditelji plaćaju ili privatno smeštaj, ili dom, i ishranu, i sve ono što treba za studije, em ovde treba da plati, da odvoji sad za autobus, da se učestvuje. Ali drugačije ne može. Nažalost, amaterski ansambli vrlo malo dobijaju za svoje projekte. Mogu sad profesionalci da se naljute, ne kove, nego samostalni umetnici i svi tako dalje koji se bave umetnošću. Nek mi kaže neko od njih dalje za vreme svog bavljenje umetnošću, svaka čast određenim glumcima koji u Miki Majmojlovići, šta je znam, Rade Šerbeđija i koji su na zapadu uspeli. Nek mi kažu, kad su igrali u Valjškom teatru kao solisti, u Carnegie Hallu, u Teatru Nacional des Belles Artes, u Parijskoj operi. Kad su to uradili? Gde su njihove kritike? Nek pogledaju kritike nas amatera. Pa onda da pitamo zašto amaterizam nema više para i zašto naša tradicija umire. Zašto umire? Zašto se dozvoljava to? Šta da uradimo da tu tradiciju oživimo, da joj produžimo život? Ja sam momentalno predsednik Centralnog saveza amatera u kulturi Srbije. To sam prihvatio samo zbog amaterizma da pokušam da amaterizam ponovo nekako oživi. Međutim, bez pomoći, prave pomoći države, to će vrlo teško ići. Ako je ministarstvima stalo da imaju tradiciju razvijenu, a ne neke tradicije nove i ne znam, takve gluposti, da naše selo oživi, da naši gradići ožive, mora se to raditi. Jer 95% najmanje kulture amateri nose u Srbiji. 95% najmanje. Svako selo koje ima folklorni ansambl, te deca putuju. Savez organizuje različite smotre, organizuje dečije, izvorni završni festival republički, koreografisanog festivala, Sabor narodnog stvaralaštva, Sabor kulturno-medicinskih društava sela Srbije, festival najboljih srpskih folklornih ansambala itd. I svi u principu mnogo novca daju iz svog džepa za to. Mnogo novca. Ako vi dobijete neku svotu, na primjer 500.000, za održavanje jednog festivala da je vam učestvuje 800 članova, zamislite koliko svaki taj član da
za autobus, za usput da jede i za pripreme dotle. Mnogo više. I kad imate 18 ansambala, svaki taj ansambl je dao sigurno najmanje 500.000, znači 18 puta više, a da ne kažemo ono okružni i međuokružno takmičenje, koliko tu ljudi daju. Kad bi se malo pobrinuo, nadam se da će Centralni savez amatera stati do potpunosti na noge i da ćemo moći da uradimo ono što odavno želim, a što ti kažeš, edukacija. Ali na pravi način, sa pravim ljudima, sa pravim... Ja sam svoje vreme radio operu Dve udovice u Madlenijanu. To je opera Beđika Cmetane. Reditelj je bio Jiří Prudek. To je kultna opera za Čehe i tu imaju karakter igre češke igre. I onda su mene zvali i ja sam to uradio. Ti momci i devojke koji su igrali osjetili su jednu drugu dimenziju. Shvatili su da mogu da rade ono što rade profesionalci. Sve je nekako, ne znam zašto, dovedeno malo do apsurda. Samo malo pomoći tražimo. Samo malo shvatanja tražimo. Samo malo shvatanja tražimo. Da održimo. Zamislite, bio sam u Americi i pravio sam tamo i fabriku u tom ovom zboru i bio sam sa Kasmanovićem dva puta i još jednom kad smo i tako dalje, nije bitno. I šta oni imaju, na primjer? Oni imaju neki Jamestown ili Dodge City. Prave istoriju gde nema istorije. U tom Jamestownu, ili mislim da se tako zove, su stare zgrade. Nema svetla. I svi su obučeni kao u 18. veku. I dolaze turisti da gledaju kako se živelo u Americi u 18. veku. A mi imamo naša sela zapuštena. Zamisli, Dragana, da odeš kod najbogatijeg čovjeka u selo. I da mu kažeš, slušaj domaćine, ja sam došao zbog tog i tog. Tvoje selo, mi hoćemo da razvijemo turizam. Ovako ne znam kako razvijemo turizam. Ako pogledaš zapad i njihov turizam kakav je, kako je sve čisto, lepo, kako nema deponija i tako dalje, ti kod nas kad kreneš u selo nemaš prvo puta. Oni deponije usput i tako dalje. Jedan stranac koji je navikao na čisto, pa bez obzira da je Japanac, u Kini sam bio 4 godine. Nema toga. Da ne pričamo o Singapuru, Indonezije, to su sve čiste zemlje, divne zemlje, zapad da ne pričam. Kod nas svako sebi dozvoljava da svašta radi, da baca, da ne vodi računa ni o čemu. Čemu je problem? Nema to veze, Dragana, sa vlašću. Ne interesuje me ko je predsjednik, ko je premijer, ne interesuje. Kakav sam ja? Ako ja bacim papir u kantu, u čemu je problem da grad bude lep, čist? To je u selu. Ja bih otišao kod domaćine, molim te, saši od početka do kraja, nošnju za tebe i porodicu. Svi će seljani na tebe da se ugledaju, dovodit ćemo turističke grupe da vide srpsko selo na pravi način. Bio sam dobar prijatelj sa ambasadorkom Tunisa. I pozivala me na prijeme u čast dana Republike Tunisa i tako dalje. I moja supruga Mirjana je odemo i Mirjana kaže, vidi koliko smo mi budale. Kažem što? Kaže, pa vidi svi ovi Afrikanci i svi ovi iz Azije, iz Južne Amerike, svi su došli u narodnoj nošnji. Pa što mi nismo obukli i došli kao Srbi u Srpskoj? Potpuno je u pravu. Što se mi štidimo našeg fermena i anterije, naših opanaka i tako da je? Zašto naše tkanice? Pa prelepo je. Prelepo je. Naši kostimi, znaš sama, Dragana, naši kostimi u odnosu na bilo koje kostime su nešto potpuno specifično. Naš program, naše igre su potpuno specifične. Niko ne može, ja kažem to, kad je bilo evropsko takmičenje akademske društva, Bugari su poslali reprezentativni studentski ansambl 84 izabranih cele Bugarske. A bilo je dozvoljeno 42. Dvoje. Oni su bili obučeni sve što je imalo. Nisu nas pobedili. Nisu uspeli. A žiri je bio 5 akademika, etnomuzikologa i etnografa. I premijer Čehoslovačke je delio nagrade. Takav je nivo bio, te smotre. Znači, mi imamo ono što bacamo. Sve bacamo.
uništavamo. Znam da bi ljudi po selima radili kad bi imali ko da ih nauči kako treba. A ne da idu na glupe seminare, da iz treće ruke uče nešto, a ne uče od onog čoveka koji zna, nego bez veze. Kad budem imao mogućnosti, savjet će organizovati i onda će vidjeti šta je pravi seminar. Pravi seminar za, ne za ansambl, nego za ljude koji rade. Da im se ukaže na malim, ako hoće da slušaju. Ako neće, nek rade i dalje kako hoće. Nek rade i dalje kako hoće. Od 25. godine sam po žirijima. I smučilo mi se to, veruj mi, Dragana. Jedno te isto. Redko kad vidim nešto novo. Šta misle da je novo? Zato što sad svi rade Bosilegrad, pa svi rade pčinju, pa svi rade gružu, pa svi rade guču i tako dalje. Smešno. A ja znam, na primjer, da u Guči se uopšte nije igralo, oni prave koreografiju igara iz Guče. Sam kao klinja, sa 13-14 godina išao u tu Guču, tata je imao kolegu, išli smo kod njega kad je počelo sabor trubača. Nikad se igralo nije. Kod mene su bili iz Guče, Vlada Barlerić, Čovini Frulaš, pa jedan pokojni Mikica, pa Nada Bugarčić, pa još ne. Tamo se nikad igralo nije. Pevalo i sviralo, da, ali igralo nije. Majka moje supruge je iz Gorobilja, divno ime. Gorobilje, selo pokraj Požege. Nikad igrali nisu. Mi prodajemo banku za 10 igra. Slušam muziku, Ibarskog kolačina, znači neko se iselio u Guču, zaigrali to, ispada da je to sada igra iz Guče. Pa ko je tu lud? Znači, mnogo obrazovanja treba. Mnogo obrazovanja treba. Ono da se čitaju knjige i sestara Janković i Zečevića i glasnik etnografskog udruženja Srpske akademije nauka i ostali radovi, da se obilazi teren, da, što ja kažem, da osjetiš kako balega u tom selu miriše, da vidiš kako vrljike, da vidiš stoj, da vidiš kako seljak se ponaša, da vidiš tu stoku, da osjetiš taj život, pa onda da praviš koreografiju. A ne odeš na seminar, tamo se naučilo 10 koraka i sad svi radimo jedno te isto. A ne znaju ni gdje je Bosilegrad. Srbo, priči nikad kraja. Nikad. Hvala tebi svakako na vremenu, na podijeljenom iskustvu i na tome što si nam otkrio mala vrata i u stvari dao šlagvorte za dalje priče. Naravno, družit ćemo se mi još. Hvala na pozivu, rado ću se odozvati kad god hoćete da pričamo o bilo kojoj temi. Ne o mom životu, nego o bilo kojoj temi. Jer o mom životu ja sam srećan čovjek, kao stručnjak inženjer sam se dokazao. 20 fabrika po svetu sam napravio, 3 u Kini, 2 u Indoneziji, 1 u Maleziji, 5 u Egiptu, 2 u Alžiru, u Nigeriji, u Americi, u Portugaliji, gdje nisam bio. Gdje nisam bio i šta nisam uradio. Imam divnu porodicu, imam, sa zadovoljstvom radim sa ansamblom, a šta će mi više? Imam sve u životu. Šta folklor možda napravi od čoveka? Folklor može, kad god se probudiš, samo ti je muzika u ušima. Odmah počneš da pevaš neku pesmu i odmah ti je sve lepo. I ako imaš problema, i ako te opkrivaju kao, da ne pričam, bolesti i tako dalje, šta može da ti se desi iznenada u životu, da nisi očekivao, šta može sve da ti se desi. Znaš. Tako da je folklor, dragi moji, najbitnija stvar. Jednu stvar sam zaboravio da kažem. Kad smo išli u Ameriku 77. godine, išli smo na testiranje u sportsku ambulantu na Tašu. Da provere da li imamo kondiciju. Stave oni meni na bicikl i sve ono opterećenje i sve ono što se radi i tri doktora ovako sede. Kaže, momak, ti nisi normalan. Šta sad nisam normalan? Kaže, ti imaš bolju kondiciju od naših državnih rekordera. Brane Oblak, tadašnji čuveni fudbaler koji je trčao ko ono. Nema, kaže, kondiciju koliko ti imaš. E, to je folklor. I on te drži celog života. I stalno si mlad i stalno se družiš sa mladima. I zato kažem maturačima, nemojte da igrate za vas, nego dođite kod mladih, prenesite im iskustvo, okrpite im kostime, pomozite im u održavanju, dovedite nove ljude, pomozite u organizaciji, usmerite decu kako treba. Usmerite decu kako treba. Dragi naši, ovo je bio Srban Inković. Čuli ste njegovu priču i šta sve folklor može da donese. Vidimo se mi uskoro, a naravno ponovo ćemo se mi družiti sa njim jer priča ima onoliko i ne može sve da stane u jednu emisiju.
Prijatno i svako dobro.